Šta za vas znači pojam Velika Srbija? Istorijski cilj do kojeg možemo doći bilo kada za 50 ili 100 godina. Dakle, uopšte se ne zalažem za to ni da Zadar, ni da Split, ni da Šibenik, ni Makarska pripadaju Srbiji. Šta za vas znači Evropska unija? Skup 27 zemalja koji imaju zajedničku politiku. Da, mi smo za ulazak u Evropsku uniju. Mi vidimo Srbiju u Evropskoj uniji. Naš put je evropski put. Da li Ratka Mladića treba izručiti Haškom tribunalu? Ne. Srbija ima nesporne i nedvosmislene međunarodne obaveze i prava koje je sama preuzela donošenjem zakona u Narodnoj skupštini. U takve obaveze spadalo je hapšenje generala Mladića. Opišite jednim pridjevom Vojislava Šešelja. Dobar čovjek. Vojislav Šešelj je običan lažov.